Srpska čorba se pravi od ribe, ali osim ribe je potrebno da bude nekih malih tajna. Naša prva tajna jeste sušena krv štovista iz tog mesa. To je vrlo teško dobiti. Mi smo se, zaista, imamo naše prijatelje ribolovce iz Škotske, oni su nam postali tajni sastojak. On daje bolje. Drugi tajni sastojak je rog jednoga i njega je vrlo teško naći, ali mi smo se zaista potrudili, došli iz Grčke, malo je mleven i mora prvo da se ispeče da bi se samo ne odobro. Tu su nakrila slepog miša. I mi smo, to ne može se menja, mora se istuca u avanu i on daje poseban šmek riblje čorbe i bolje. Nam je bio da dobijemo pistu sa Blačkog aerodroma, pošto su Blačani dobili aerodrom danas, oni su ga zaista branili zbog toga, da ne uzmemo to, ali želimo im da dobiju i železničku stanicu vrlo brzo. Pozdrav iz Košumlja.